on. Uf, dobro jutro. Emocionalno jedenje ili prejedanje. Kako ti to jedeš, tvoje emocije i šta je to emocionalno jedenje? Jao, bože, kakva tema. To nam treba zaposliti. Depresija, anksioznost, stres, frustracija, pa čak i pozitivne emocije, sreća i razna slavlja mogu da dovedu do emotivnog prejedanja ili ti emotivnog jedenja. Ovo je tema moje karijere, obožavam je. Uvek, ali uvek pokušavam da razumem zašto je dovelo do gojaznosti i tražim u tome uvek problem sa emocijama. Ono što sam siguran, da smo svi vezani emotivno jako za hranu. I mnogo više nego što mislim. I verovatno samo zato što ima toliko hrane u izobilju, ne shvatamo u stvari koliko smo za nju emotivno vezani i koliko nam je ona bitna. Verovatno nam je u prvih 5 stvari u životu, možda porodica, novac, eventualno zdravlje, možda čak hrana, pa tek onda zdravlje i ko zna šta je još to na 5. mjestu. Ok, pa da počnem iz početka. Ali pre toga, zaboravio sam da kažem, obavezno klikni na subscribe dugme, udari mi like i odgledaj video do kraja. Idemo na jako ozbiljnu temu celog današnjeg dana. Top. Zašto sam se odlučio baš za ovu temu? Pa recimo ovako, da ja kao trener uglavnom imam posla sa gojaznim ljudima i u suštini to mi je nekako išlo uz karijeru, da kod mene dolaze ljudi sa problemom sa viškom kilograma i nekako sam uvek znao kako to da im rešim. Jedan od načina jeste to razumevanje zašto je došlo do prejedanja. Uglavnom, kada dođe gojazna osoba na trening ili teretanu i prvi put želi da napravi promenu, ona osjeća jako neprijatnost, kao da tu ne pripada. I uvek traži onaj kutak gdje će da se pozicionira. I sve to sa obrazloženjem, jao, i pa ovdje su svi zgodni. Ono što mora da zna jeste da nisu svi bili zgodni i da njen problem možda nije tako lak kao što bi trebalo da bude. I na kontu toga sam poželao da se bavim dublje takvim stvarima, tim emotivnim stvarima ili tim emotivnim prejedanjem. Tako da cela današnja tema će da bude za te ljude koji imaju problema da obuzdaju svoju glad, svoje emocije ili da ne umeju kako da usmere pravilno svoje emocije i spase se preterane količine hrane, nekvalitetne hrane u svom životu, u svojoj svakodnevnici. A sad pičem na posao, pa trening, pa banka, jer planiram da kupim stan konačno. Nadam se da će sve da prođe kako treba. I onda se vraćam na ovu delikatnu, jako zanimljivu i nadam se poučnu temu o kojoj razgovaramo. Ok, da počnem iz početka, ali pre toga rekao sam ti, klikni na subscribe dugme, udri mi like i odgledaj video do kraja, obavezno. Tvoj digestivni trakt ne vari dobro kada si uznemiren. Zato telo ima svoj foru. Zove se parasimpatički nervni sistem koji stvara uslove da opuste i da vare. Zato u suštini se ti smiriš kada jedeš. Znači, taj parasimpatični sistem je zadužen za to. Unošenje ukusne hrane pospešuje lučenje dopamina, hormona zaduženog za naše zadovoljstvo, fokus i motivaciju. Ali dopamin, jedan tako moćan hormon, ima svoje mane. Znači, ima svoju manu u ovom slučaju, a to je da stvara lako adaptaciju. U svakom sljedećem slučaju ti traži veću količinu hrane u ovom slučaju ili zadovoljstva da bi se izlučio. Zato zabranjena hrana posle dijete ima tako dobar ukus, dok taj ukus bledi tokom redovnog konzumiranja hrane. Znači, što više jedeš dobru hranu,
više telo traži da bi ti bila ukusnija, prosto je. Ništa, znači sada idemo na brzinu do banke, da vidimo šta možemo da uradimo za taj kredit za stan, pa se posle vraćam da nastavimo sa ovom temom o emocionalnom prejedanju. Neki treneri su u fazonu, ma šta, moraš da mu kažeš ne smeš to, ne smeš to, ne smeš to, da mu, brate, zabraniš. A on nema, emotivno nestabilan, pa kako ćeš ti njemu da zabraniš, brate? Moraš tačno da znaš pristup kako nekome ko ima problem sa emocionalnim prejedanjem da priđeš, da ti veruje i da tu ostane. Jer ti si mu jedina veza, to je prva veza između njegovog boljeg života i njegovog sadašnjeg života. Ako ti njega uplašiš i ako mu napraviš neku averziju prema treningu, ti si mu zakucao poslednji eksir u sanduk, da tako kažem. Znači, prosto moraš da se postaviš ispravno da bi te razumeo. Zato sam ja, ajde, i promenio sav moj pristup sa radom, sa klijentima koji imaju problema sa velikim viškom kilograma. Da ih razumem, da znam šta je problem, ako je to emotivno prejedanje ili ovaj binge eating, Bože moj, ne možemo da radimo svi kao Spartanci. Možemo i fino, polako, polako, korak po korak. Ma šta posle, sad ću da pričam. Znaš ono kad su žene u ciklusu pa prosto, ono, glavu bi ti otkinule i stalno su neraspoložene, nervozne. Tu se hormoni malo igraju sa njihovim osjećanjima i prosto one kroz hranu, uglavnom kroz slatkiše, jer slatkiši su nam od malena poznati kao dobri stimulatori hormona zadovoljstva i sreće, pokušavaju da smire te hormone, da se dovedu u red. I onda lepo sednu i nakrkaju se 3 kila sladoleda, dobra, ajde, možda nije 3, ali pojedu sigurno jedno 500-600 grama sladoleda i bude im super. I onda kažu, jedem zbog menstrualnog ciklusa, jeste to tako, vidiš. Time pokušavaju one i podsvest da smire to ludilo od hormona. I mic po mic, mic po mic, ta emotivna nestabilnost koju prouzrokuje menstrualni ciklus se pretvori u emocionalno prejedanje i ti umjesto da kukaš zato što te boli stomak, kukaš zato što si se prejela, jer te je tvoje telo, tvoja priroda navela na to. Naravno, to ne mora uopšte da bude tako. Ukoliko se stvarno disciplinuješ i stvarno rešiš da to sprečiš, ti ćeš da nađeš alternativna rešenja koja će da ti pomognu da sprečiš prejedanje tokom menstrualnog ciklusa. Pa da će da kažu, šta ti znaš, kao nikad nisi imao menstruaciju, ne znam u menstruaciji, ali znam u hemijskim procesima u mozgu dovoljno i u telu dovoljno da ukapiram šta je potrebno da se to spreče. U ovom slučaju jeste dobra priprema pred sam menstrualni ciklus i odabir namirnica koja će da ti omogući da budeš zadovoljna dok jedeš slatko, da nemaš osjećaj griže savesti i da te kalorije koje uneseš i ole budu kvalitetne i korisne po tebe i tvoj organizam. Ostatak, ne znam, nisam imao menstrualni ciklus, tako da ne bavim se time, ali za prejedanje to je ključ. Ok? Jao. Pre neke džipu, ne znam, daš posao, toko lako da se kupi džipu. Mama nas vozi. Šta? Mama nas vozi, kaže. Šta se prigra? Preturaš nas tamo, vamo. Više ne znamo ni gde smo. Čekamo mamu, čekamo mamu, gde nađe Noska, Nosko i Slinavko. Stefanija je Slinavko,
A, paratić je nosko. Tjef? Tjef. Tvoja majka te sabotira dok igramo, bre. Znaš, zato i gubimo. Ne smeš da popustiš. Ne smeš. Tamo sam sad ću sve tri da pogodim. Za malo sve tri. Koliko ovo to? Ja ga ću teći. Gdje si pošao? Kad ti gađiš po sve? A to ovo 12? Da. Drži, snimaj. Šta? Oko. Ne tako. Ja mi kaćeo. Stefani, 22. Ajde, pipri. Ne, 12, izvini. Sreću, pipri. Bravo. Dobre, 60.